Ka tri ekipe u bojama naše zastave, crvena, plava i bela, takmiče se svi sa istim i jasnim ciljem, da upoznaju Srbiju i pomognu onima kojima je to najpotrebnije. Svaka od ekipa ima podršku svog voditelja, ali voditelji ne smeju da im pomažu u rešavanju zadataka. Takmičari nemaju mogućnost korišćenja navigacije, mobilnog telefona niti elektronskih uređaja, ali svaki slučajni prolaznik može biti njihova navigacija. Ekipe dobijaju zadatke i zagonetke koje treba da reše, a svaki zadatak i lokacija u epizodi usko su vezani za istoriju, kulturu i običaje naše zemlje, kao i njena prirodna bogatstva. Pobednici ove trke su svi, a ekipa koja dođe prva na cilj osvaja ček od 200.000 dinara, koje će pokloniti u humanitarne svrhe, jer kao što i slogan naše emisije glasi, humanost na delu, kroz Srbiju celu. Ovo je emisija Avantura Srbija. Čitite na glas, evo. Kosančić je u vencu. Dobrodošli i avantura se, evo. Biblioteka, brate. Ajde, ajde. Kremna tara. U pravo ste, tamo idemo. Idemo. Jesu našli? Ali rekao je na prvom spratu. Ho, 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 ho! Tara, strašno. Ajde. Bravo. Našla sam, našla sam. Ja sam brži član, a ti si mudriji član. Dosta ljudi nas meša, kažu da ličivo. Zalinsko jezero. Tačno, bravo. Kako najbolje doći do tamo? Vodom. Vodom, jel? Sada ti ideš sa daskom. Može. Gurni im dasku da se prevrnu. Dobio. Čestitamo. Bravo. Bravo, bravo, plavo, svaka čast. Mi smo zadnji, mi ćemo tu da sa plavom ekipom se borimo, ali ne odustajemo. Naravno da idemo do pobede. Dragi avanturisti, dobro jutro. Jeste se naspavali, jeste spremni za nastavak trke? Jesmo. Uvek dobro. Kao što znate, tokom jučerašnje trke je došlo do malih nepravilnosti što se tiče vremena i zadataka. I režija je donela odluku da da neko kazneno vreme crvenoj ekipi. Kaznena vremena za nerešavanje zagonetki su od sat do dva vremena, ali s obzirom da ste vi uradili zadatak, ali ste preskočili deo zadatka, kazneno vreme za crvenu ekipu će biti 10 minuta. Ne znam šta da kažem, ja ne znam, ja sam uvređen i iznenađen. I ozlojeđen. Ne znam šta da vam kažem, ako vam je ovo potrebno da ponovo budete nekad, da nam pružite neki otpor, dobro, tako je kako je, ne brinite. Juče kremna, ali ja sam imao svoje neko proročanstvo, sad čekaj. Crvena ekipo, pobeđujemo, ne brinite, idemo da jeste spremni. E, jesmo. Tako je, bre. To u prevodu znači da plavi kreću prvi. Sa trećeg na prvo mesto. Jeste spremni svi? Krećemo. Vi ćete malo sačekajte, mi krećemo lagano. Ovaj oni će kao, kako beše, zeca ni konijače, ali zna se ko je bio prvi na kraju. E, da vidimo. Mislim da nas ne čuju, ne smije da nas čuju. Mi čekamo 60 sekundi da krenemo i mi. Dobro jutro, avanturisti. Osim Pančićeve omorike, simbol tare je i mrki medved. Na mestu gde budete mogli da pogledate kroz mrkog medveda, vidjet ćete vašu sledeću lokaciju. Srećno i neka humanost pobedi. Znači idemo ka Mitrovici i onda ka Banjskoj steni. Ajmo, ajmo. Ajde. Ajde.
Dajana, danas se trči. Danas ne se... ne ideš polako. Idemo, plavi, idemo, plavi. Rekaj! Iako je otišao benda, ostali smo nas trojica ovde. I ovaj je lepši. Mislim, znaš da je nekako harizmatičniji. Je, lepo, vidiš kako je. Evo, vidiš, možemo da budemo rivali. U sljedećem epizodu, ako si slobodan, tako ideš sa nama. Krećemo, ljudi. Izvolite vaš sljedeći zadatak. Da pročitamo. Čitamo. Dobro jutro, avanturisti. Osim Pančića, Belomorike, simbol Tare i Mrki Medved. Na mestu gde budete mogli da pogledate kroz Mrkog Medveda, vidjet ćete vašu sledeću lokaciju. Srećno i neka humanost pobedi. Idemo ovako. Markovac i pogled Banjska Stena. U redu. Ajmo, mislim to. Ajmo. Ajde da sad otvorimo. Ajmo, sad, ajmo. Evo, barite, evo da vidimo šta. Ovako, kaže sledeće. Dobro jutro, avanturisti. Osim Pančića, Omorik, simbol Tare i Mrki Medved. Na mjestu gde budete mogli da pogledate kroz Mrkog Medveda. Banjska Stena. Tačno. Idemo! Paci kosko. Ajde, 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 ajde. Ja, to! Kaži kako da se penjemo. Od Kaluđerskih bara na Tari, gde su naši avanturisti prenoćili, do čuvenog vidikovca Banjska Stena ima 27 kilometara, za što je potrebno oko 50 minuta putem koji vodi preko Mitrovca. Crvena ekipa je pronašla prečicu i time prestigla plavu i belu ekipu. Idemo. Pretekli smo druge takmičare. Naravno, nema prekoračenja kad je u pitanju dozvoljena brzina ovde po ovim putevima, ali vi ste vozili po propisu. Dobar dan. Ima li koga? Ljudi nema nigde. A, evo ga čovjek ovamo na pumpu. Pa uživa, jutarnja kafica. Si bio na Banjskoj Steni nekako? Jesam, bio sam. Putujem Srbijom dosta. Dobro. Obišao sam svaki pedelj Srbije, malte ne. Idete ovde desno. Dobro. I, znači, 22 km imate do Mitrovca. Dobro. Na Mitrovac imate putokaz. U ovom delu Srbije sam prvi put. Prvi put, dobro. Tako... Ti se sviđa? Kako da ne. Znači, mi imamo prelepu zemlju, samo što trebamo malo više da je iskoristimo na pravi način i da čuvamo ono što ima. Videli smo juče plivanje, sada kad bi moralo da se trči, kako mislite da ćete proći gore? To će, Jelena. Pa nosiću ga, nosiću ga. Nosiću ga. Da, da. Dobro, juče smo dokazali da imamo to u nogama. Da možete i bez papuča i bez čarapa i bez obuće, po kamenju. Nosi, po trnju, sve može, po vatri. Bukvalno na današnji dan, pre godinu dana, smo mi bili na Tari. Opa, znači godišnjica. Zlati Bore, pitaj Taru, da li pamti ljubav staru? Zlati Bore, pitaj Taru, da li pamti ljubav staru? A onda? Tara njemu odgovara, ne vraća se ljubav stara. Tara njemu odgovara, ne vraća se ljubav stara. Idemo, crveni! Opet neki putokaz. Šta kaže, Banjska Stena, 1062 metra. Za 5 minuta smo gore, ljudi, ajmo. Šta piše? Pa evo ti. Gde ti piše? Pa pored Banjska Stena, pa 5 minuta. Treća tabla. A, vi stvarno, da. Ekstra. Ajmo. Sad ili nikad. Blizu smo, ljudi. Evo nas! Dobar dan! Dobar dan!
poštovanje. Bravo. Čestitam, prvi ste danas. Hvala. Ja sam Zoran, čuvar zaštićenog područja. Da vam poželim dobrodošlicu u nacionalni park. Bolje vas našli. Tara. Mi čuvamo 25.000 hektara biljaka, životinja, ptica i svega ostalog što se nalazi u prirodi. I trudimo se da priroda ostane onako kako je od uvek bila. Nacionalni park Tara se prostire na 25.000 hektara, od kojih je 80% pod šumama, zbog čega spada u jednu od najlepših planina na Balkanu. Najviši vrh nacionalnog parka je Koziji rit sa 1591 metrom. Osim Pančićeve omorike, zaštitni znak Tare je divokoza, kao i mrki medved, čija gravura u drvetu je i trag naših avanturista. Naša najveća odluka je stanište mrkog medveda, kojih ima na ovom prostoru negde od, recimo, 50 do 70, šta znam. A to je ujedno i vaša sledeća tačka, znači pogled kroz mrkog medveda. Idemo, da vidimo šta to. Realno šta vidimo? Vidimo peručac. Voditelj, je li nam peručac? Jeste, bravo! Ovo i nije toliko teško, da vam kažem. S kamera na kamer. Da idemo, gore. Ovo je školica, iz osnovne škole, znaš? Aha, da. Ajmo. Stižemo. Malo su ispred nas. Ajmo, daj na. I zastavice, izvini. Dobar dan. Dobrodošli, ja sam Zoran, čuvar zaštićenog područja Nacionalni park. Hvala. Znam da žurite, samo da vas uputim sledeći trag vam je pogled kroz mrkog medveda. Izvolite. Hvala. Ajmo. Znači, kako je trag? Ajmo, Dana, pogled. Ti si čuvena u tim zaključcima, molim te. Ovo je Peručac, jezero Peručac. Jezero Peručac. Da. Dobro, sledeća destinacija. Koje nastaje od reke Drine, napravili su branu Bajne bašte. Šta ti geografija i te studije, čoveš? Preznanje je preznanje. Da nas ima više, dobila bi aplauz. Ovako ne zvuči dobro kad je... Mogla bi neka vožnja do Višegrada. Mogla bi. Ajmo. Ajde, još malo imamo ovog. Gorama. Pazi noge. Vato, pazi metak. Pazi noge, tihi prle. Stigli smo. Dobar dan. Dobrodošli. Ja sam Zoran, čuvar Nacionalnog parka Tara. Saša, Dušan, drago nam je, Zorane. Dobrodošli, da vas uputim samo na vaš sledeći trag je pogled kroz mrkog medveda. Aha. Ajdemo. Izvolite. Šta li ima tamo? Imamo Bosnu, Srbiju i dole jezero Peručac. Hoćemo u Bosnu. Danas ne. Avantura Srbija, nećemo do Bosne danas. Ali možemo do jezera. Dobro, ćemo da idemo. Ajmo, ljudi. Hvala vam najlepše. Ajmo. Daj. I onako su nam plavi jako blizu. Još malo samo tatike. Ajde. Samo nema onaj skok, znaš, na crti, ono. Tvoj. Skok u dalj. Tvoj skok u dalj, da. Ili u vis. Može i u vis, može i u dalj. Može.
Od Vidikovca Banjska stena do jezera Perućac ima 20 km, ali će takmičarima trebati oko 40 minuta vožnje. Sve tri ekipe su krenule istim putem preko Mitrovca, ali je crvena ekipa na raskrsnici u blizini jezera Perućac skrenula desno umesto levo i tako se izgubila. Gledajte pažljivo. Kaže... Šta piše gore? Kaže, ime ulice je tamo, pravo. E, sad kud? Tamo gde je srce, tamo sija sunce, piše tu. Da. A gde sija, evo sija? Ma ne znam, dobro, ajde vidite. Pa ajmo da probamo. I meni se čini da bi trebalo da bude blizu vode. Izvini, vodile. Jel, izvinjavam se, jel tamo ka jezeru? Ka jezeru, koji ideš glavnim putem. Mm, ali dobro, tamo je strelica. Čekaj da izađem da vidim da. Nešto. A šta ima tamo, brat? Šta ima tamo? Gore ti izbor Brela, onaj mali vodopad. Aha, a tamo? Tamo napred, dole, pa nemaš ništa do jezera gore. Znači idemo gore. Ima gore nešto, ne? Jel se vidi nešto, ne? Pa ne. Nema, nije to to. Ti bi nam rekao da jeste. Ajde. Ali ako gore nema ništa, a? Nema, to je to. Ništa, okrećemo. Idemo do. Hoćete nazad, važi, ajde. Idemo nazad. Realno mi da te pitamo, jel... Jeste videli možda neke filmske, jeste videli? A da nisu otišli, da nisu može. Desno. Evo, magnet ćemo da kupimo. 100 dinara informacija. U povratku, obećavamo. Časna reč. Možemo reći kad se vratimo, onda kad se vratimo. Ajte, molim vas. Molim, nemamo vremena. Evo, vidite evo. Vidite što smo slatki. Pa ide kupi ja. Magnet, brate. Brzo, brzo, brzo. Dej! A ne, bi to ovaj diđavo, brate. Nema ga. Evo. Slušamo. Može magnet, ne može. Gde su otišli ljudi? Otišli su na levo. Možeš glavnim putem, ka jezeru. I, sale, sale. Evo nas, prilazimo. Sad vi gledajte putokaze, otvorio sam četvoro očiju i ja. Da vidimo putokaz. Gledamo, gledamo. Za nas, plavi su. Plavi su ispred nas, što ne znači da oni možda neće promašiti. Evo ga, Antura. To znači da treba da se parkiramo ovde, a? Jes, da. Jezero Perućac. Veštačko jezero, nastalo pregrađivanjem toka reke Drine za potrebe hidroelektrane Bajina Bašta. Jezero je dugačko 55 km, širine od 100 do 1000 metara, a najveća dubina jezera je 80 metara. Jezero Perućac spada u jedno od najčistijih jezera u Srbiji i kao takvo pogodno je za kupanje. Zadatak naših avanturista neće biti plivanje, već daska i veslo. Ljudi? E, nije dozvoljeno da vaša ekipa sputava nas. Veslo, daska, šta li je zadatak? Dobar dan. Šta li je zadatak? Šta li može da bude zadatak? Pa jesmo na pravo mesto. Ja mislim, a? Jeste vi možda? Ništa. Pa mi smo spremni. Ajmo. Ko će da ide? Ko će da ide? Sale, sale. Ja iz plave ekipe. Hoćemo ti, ja popem. Stevki, hoćemo mi da odnesemo do dole. Ajde. Sale, ajde, ajde, ajde. Samo malo. Bravo, samo malo da možemo mi da ubacimo dasku, ljudi. I, da li da gurnemo bendiće? Znate kako bi dobro bilo? Jedan, dva, šalim se ja. Tako, evo ti daska. Ajmo mi na dugo. Daska, veslo. Uhvati ga gore rukom, gore, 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 do kraja. Dobro. Ajmo. Marija, Marija. Eno je bova u daljini, ka bovi. Probaj bovu da nađeš, probaj bovu da nađeš. Ajmo. Ajde, ajde. Pažljivo. Bravo, majstore. Bravo, Maro. Marija, Marija.
Bravo! Čučni sad, čučni! Bravo! Polako! Okreni se od njih, ej! Idemo, idemo, idemo! Sale, sale, sale! Mato, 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 mato! Balon! Bravo, Sale! Bravo, Sale, bravo, Sale! Bravo, Sale, ajmo! Marija! Ajmo, Maru, ajmo, Maru! Marija, nisu ti rekli, tamo treba do brane da odeš. Nije istina. Bravo! Mara Carica! Ajmo, Sale! Mara Carica, Mara Carica! Legendo! Mara Carica! Opa, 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 dobro je! Dobar, dobar, dobar. Dobro je! Bravo. Pažimo, pažimo! Životni oslonac! Ajmo, Sale! Uzmi dasku, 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 ljudi! Bravo, brate moj! Daska, daska, daska. Evo, otvorite ovo, otvorite mi ovo. Bravo, Sale, ajmo! Imaš od brata gajbu. Ovde, ovde, odavde on ide. Otvori ti, ja ću... Ajmo, Sale! Jel mogu odmah da otvorim? Otvaraj, otvaraj. Odmah. Otvaram odmah. Ovo je neka jednačina, jednačina. Slušajte, osmemo da ih slušamo ako pričaju na gratija. Slobodno. Slobodno ako pričaju na gratija. Čuti, čuti, tiše. Rešenje ove jednačine je ujedno i vaš sledeći trag. Srećno, matematičari! Treba mi papir i olovka. Ajmo malo dalje, ajmo malo dalje. Papir i olovka. Da. Čekaj, ajmo malo dalje. Ja ću već naglas rekli. Ajmo, Sale. Ajmo, idemo, Mato. Ovdje imamo neke. Čekajte me, ljudi. Imamo. Bravo, Sale, ajmo. Ajmo, ajmo, ajmo. Ovdje nema žive duše. Ovdje nema žive duše, ej. Držim te, ja ne brini. Bravo, sačekamo njega. Da nemate hemijsku? Da nemate hemijsku. Ništa, dobro, hvala. Čiribu, čiriba. E, ostavit ćemo i vrećicu ovde. Rešenje ove jednačine je ujedno i vaš sledeći trag. Samo da snim. 4 na kvadrat, znači 8 manje 11. Ajde, opet da ne budem mnogo pametan. 3, 6, 5. 3, 6, 5, to je reka. Reka godina. U narodu poznata kao reka godine, inače je vrelo. Vrelo. Svaka čast. Tako je, bot. Hvala vam, Vera. Ja nemam reči. Svaka vam čast. A na peti je 4 na 5, je tako? Da. 4 puta 4 je koliko? 16. Evo sad što sam uradio, sam sebe sam prevazišao. Bravo. Ti si prevazišao mnogo stvari, Boras. Dobar dan u kuću. Ima evo hemijski. Ima. Pozajmit ćemo hemijsku na sekund. Ajmo. Idemo i... To je koliko? Dana u godini. Čekaj. Jeste rekli? Reka 365. Da. Zašto 365? 365 metra je dugačka. Dugačka. Najkraća reka u Evropi. Dobro. U narodu poznata kao reka godina. Dobro. Inače je vrelo. To je vrelo koje se odmah gliva u Drinu. Molim vas čoveka za turističkog vodiča nacionalnog parka Tara i Drina. Kažete mi samo, znate kuda se ide za to? Znam. Dobro. Vraćamo se ka Bajinoj bašti. Ništa. Te nađemo dva restorana, jedan s jedne, druge, druge. Ajde, ulazite u kola. Ovde se nalazi reka koja je duga 365 metara. Otko ti znaš? Ja sam iz ovog kraja. Šta? Ej, slušaj ja se ja da ovo. Ja sam samo Igor. Slušaj se da ovo. Probao sam da je kažem da godin ima 365 dana. Kaže ona pa ovde se nalazi reka koja je 365 metara. Gde se nalazi reka? To je reka godina koja se uliva u Drinu. To je zapravo vrelo Drine. Zato se iz ove godine... I tu se nalazi najpoznatiji riblji restoran i vodopad. Joj, idemo. Dajena! I tu prolazi Drinska regata. I posle kažu Plavuše glupo. Idemo. Sutra. Pa vidimo vodu, to je lepo. Moguće da nam je ovde neki putokat. Ovo su naši, evo, prošli su naši. E, super. Koji naši? Ekipa, ekipa. Ne. Ajde, skidaj se. Ma, ostaću bre, obučem, boli me ovo. Ajde. Idemo na forum. Opa. Hoćeš patike da... Neću. Ja, ali ostaću mogu u fasovnjima. Mogu da ti dam savjet kako da... Ne, ja bi rekao da sednem na njima. Ajde, sedmi. Ili da kleknem. Ali prvo da se stabilizuješ patike, široko. Tako, bravo. Pomozi mu. Sugeš. Ne znam kako da mu pomogne, možete pa, da baci malo vode sreću. Ajde, sreću. Levo, desno, levo, desno. Bravo.
Spavaš li mirno, Mitch Buchanan? Bravo! Ajmo, crveni! Ajde! Ajmo! Bravo! Bravo, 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 još samo malo! Bravo, stavi! Do, e to, bravo! Sad nazad, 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 ajmo! Ajde! Vidimo se, momci! Ja mislim da ti veruješ da Stevan može ovo da radi. Naravno! A to što je naš tonac rekao nema problema, neka ostavi bubicu tu. Ako upadneš u vodu, ne samo... Ne u njega. Ajde, sad je uživancija sad. Pa to je, ajde, ajde, ti što možda mu pomogneš hoću, ovde, samo ajde. Da se... Ajmo, daj mi to crveno, čuo. Bravo. Ajde, bravo. Ajde, ajde. -11 je 5 puta x. Znači, da ovo podeljeno sa 5. Da. Ali 4897 podeljeno sa 5 nije deljivo. Izvinite, jeste dobri u matematici? Pa ne baš gore u srcu. Čekaj, idemo, ajmo do auta, da probamo u auto da nađemo hemisu. Ajde, ajde, bravo, ajde. Bravo, ajmo. Ključ je kod tebe. Ali dobro, ali samo znate, nećete dobiti sledeću tačku dok... Ne krećemo dok ovo ne rešimo. Pa dobro. Da, da, da. Dobro. Imaš ti hemijsku možda u tašnici? Izvinite, jeste dobri u matematici? Treba nam pomoć. 6 i ostaje 25, 5, 365 dana u godini. Bravo. Ali šta može to da bude? Može jedno pitanje? Šta može da znači 365 ovde u vašem krugu? Rijeka godina. Rijeka godina? Da, da. A gde je to? Rijeka Vrelo. Rijeka Vrelo? Pa, hvala! Tačno, bravo, bravo. Samo nas čeka sledeći, evo, sledeći traj. Ajde, ajde, ajde. Ja, Bože. Ja. Hvala, hvala, hvala. Još jednom čestitam kako ste rešili matematički zadatak. Pa malo... To je u stvari bila asocijacija. Nema škola, nije problem. Bata je u suštini ako generalni pobednik. A i danas imamo sreće. Eto. Bata je ako ne pobedite, Bata je pobedio trku. Jeste, slažeš, Sale? Jeste, jeste, naravno, slažeš, naravno, naravno. Ja mislim da Bata je mogao i sam i bez tebe i mene da ide u ovu trku. Je, ti i ja smo mogli da ostanemo ispred hrama tamo. Vidi, Dule, da ga čekamo na Vračaru, pijemo kafu. Sad, tokom avanture, ova dva dana već koliko smo, savladao sam svoje strahove iz detinjstva. Svaka ti čast. I to u svojih 43 godine. Dobro. Nikad nije kasno. Strah od vode. Ja još imam. Da, mislim, savladao, ali ovo juče što sam radio u vodi i ovo danas, nikad u životu... Nisi radio. Ne bi ni probao. Znači, tražimo gde je reka. Dajana, još pravo, jel? Još pravo. Samo pravo, inače tu prolazi čuvena Drinska regata. Da. I tu su vam najlepše slike, jer se reka godina sliva u Drinu i bukvalno pravi jedan veliki vodopad. Reka Vrelo je desna pritoka Drine, gde na ušću u Drinu stvara čaroban vodopad. Duga je samo 365 metara i važi za jednu od najkraćih reka u Evropi. Pošto njen tok ima isto onoliko metara koliko i godina ima dana, zovu je i reka godina. Mislim da smo u prednosti, ja mislim sigurno smo u prednosti. I idemo desno. Tako je. Sad ćemo na parking. Sad ćemo na parking. Ajmo. Bat, kuda? Kuda sad? Ajde. Tražite neku oznaku. Ovo, ćao, ćao. Mi se opet vidimo. Tako, tako. Srećno. Hvala.
Jel vidite neku oznaku? E, a vidiš, pa to. A? Sam puče. To. Evo ga. Daj. Evo ga. Ajde, otvari. Šta li je sad? Okreni kameru i čitaj naglas. Avanturisti, stigli ste do samog kraja ove avanture. Vaša poslednja zagonetka. Čestitamo, avanturisti. Stigli ste do samog kraja ove avanture. Vaša poslednja zagonetka glasi: ni na zemlji, ni na nebu. Stoji čvrsto i prkosi svemu. To je neki čardak. Čardak je. Čardak. A ovde čardak imamo... Ajmo još jednom. Znaš koji? Ni na zemlji, ni na nebu. Stoji čvrsto i prkosi svemu. Ako ga Drina nekad ne odnese. A i to se dešavalo. Kućica na Drini. Drini. Tačno. Mislite da je to? Siguran. Ja moram da potvrdim. Svaka vam čast. Ja ne znam da li idemo uopšte. Idemo. Pa idemo, naravno. Svaka vam čast. Idemo. Svaka vam čast. Ajmo, ljudi. Spremni? Jesmo. Tražimo putokaz. Putokaz. Evo ga. A, e, bravo. Evo ga. Idemo gore. Znači idemo... Desno. Desno. Dobro. Gledajte znakove. Čekaj. Tu bi trebalo da počinje. Da dobijemo neki znak. Ajmo da stanemo ovde. Dobro. Da ćemo da tražimo znak. Idemo Srećom na Mostric. Aha. Idemo. Čitaj. Čestitam, avanturisti, stigli ste do samog kraja ove avanture. Vaša poslednja zagonetka glasi: ni na zemlji, ni na nebu, stoji čvrsto i prkosi svemu. Kućica na Drini. O, ko bukvar. Daje nam kao i stopa. Napomeci sve naučila. Ona je ovaj, kao da je predosetila da će ovaj kraj biti u ovaj epizodi današnje, tako da u ovoj stvari našoj avanturi... Jeste videli da su beli? Ne. A, ispred nas, ajmo. Ispred nas! Ni na zemlju, ni na nebu, stoji čvrsto i prkosi svemu. Da nije kućica na Drini. Jeste, bravo, ajde. Ajmo! Ja nemam pojma. Dobro, idemo. Kućice na Drini. Gospodjo, jel može jedna gratis informacija? Kako do kućice na Drini? 12 km Bajina Bašta, drugo skretanje se na semafor lev. Znači, drugi semafor? Dobro. Drugi semafor lev. Put ka Valjevu. Hvala puno. Imate Studenac restoran. Dobro. Kućica to je nije dole. Važi. Studenci. Super. Hvala puno. Hvala. Prijatno. Gratis. Hvala puno. Hvala. Svako dobro. Od reke Vrelo do kućice na Steni ima 17 km. Sve tri ekipe su se uputile ka Bajinoj Bašti, ali putokaz za kućicu na Steni ne postoji, što ekipama daje mogućnost da zalutaju. Izvini, mogu da pitam nešto samo? Savet. Snimamo emisiju jednu. Gde se nalazi kućica na Drini? Put do kućice. Kućica na Drini? Tako. Ovde ovim putem. Koji? Ovde dole ovaj put. Samo pratite glavni put. Ovaj put. Ne, idete, ajde bolje ovako. Pravo? Grad, na drugi semafor levo. Dobro. Posle Nisove velike pumpe, opet levo i onda samo pravo. Važi. Znači u grad? Levo pa levo. Sve ja radim, samo vi pričajte, ja vozim gde god da kažeš. Znači u grad? Levo pa levo. Sve ja radim, samo vi pričajte, ja vozim gde god da kažeš. Desno idemo ovde, jel tako da. Sad? Dobro. Prvi semafor levo, tako? Tako. Pa levo. Pumpe pa levo. Hoćete vi da pitate još nekog ovde kod pumpe ili da ja vozim? Ajde, stani kod pumpe, da pitam. Da stanem ili ćete, evo možete ovog gospodina.
Šefe, kućica na Drini. Samo pravo. Bravo, hvala. Ljudi, samo da ne promašimo sad na kraju kad smo tako blizu. Ko je tu? Na drugu stranu? Pa kako ovde? Ajde, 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 ajde. Ajde. Sad ćemo pitamo. Drini se tražimo. Čekaj, čekaj, tražimo restoran što nam rekla. Žena, ne mogu se sjetiti kako se zove. Onaj nam je rekao samo pravo. Znači? Ali je rekao da je blizu. Da, rekao je 300 metra. Sam mi ovaj kaže 2 km. O sad ovuda 2 km? Da. Pa nešto... Pistača? Pa, ne. Nije. Nije, nije. E, evo. Gde da stane? Ovde, vozi gde piše ovo Bajina Bašta. Vozi još napred. Dobro. Ljudi, nema onih drugih kola, da znate. Izgleda da nisu stigli, ljudi. Ej, Bato! Dobar dan. Dobar dan. Poštovanje. Ovo je Saša, ja sam Dušan. Jel vozite ovaj do kućice? Ovaj desno. Pazi, klizavo. Hop, hop, pazi. Ajde, ajde. I dalje imamo rebus. Jel smo prvi, drugi ili treći? Ne znam. Ne znamo vi ništa, dobro. Držim vas klizavo. Pazite, klizavo je mnogo, ljudi. Pazite. E, sad neka malo... Opa! Smirite se. Sedite slobodno, levo, desno. Ja ću s druge strane. Sedite što brže sednete, brže ćemo da stignemo. Jel mogu i ja? Hvala vam. Čuvena kućica na steni. Simbol Bajine Bašte, ali svakako jedan od najlepših delova razglednice Srbije. Kućica ponosno stoji nad Drinom, koja ju je 6 puta rušila, ali se kućica uvek obnavljala. Za današnji izgled kućice na Drini zaslužan je njen domaćin i entuzijasta Miško Savić, a turisti iz celog sveta dolaze kako bi fotografisali ovu nesvakidašnju građevinu na steni iznad Drine. Upravo je kućica na steni i cilj današnje avanture. Važi. Ljudi, upravo me javlja iz režije da znaju rezultat, ja i dalje vam neću reći. Vi da li bili prvi ili bili drugi ili treći, za mene ste vi moralni pobednici, u svakom smislu. Hvala. Savladali ste strah od vode i ti, zarad humanosti i zarad nečijeg... Boljeg života. Nečijeg boljeg života. Ja vama čestitam na tome. Da li ste pobedili, saznaćemo uskoro, jer prilazimo kućici vašoj finalnoj lokaciji. Ćemo da vidimo. Sada izvanično. Sale i Sale, vi ste pobednici ove trke, čestitam vam. E, hvala vrte. Hajmo sad. Čestitam. Avantura Srbija! Sve dok nismo ušli u kućicu, mislili smo da smo drugi. Video sam dva čamca tamo. Rekao, nema ga treći. Da. Avantura Srbije je pobedila. I humanost. I humanost, naravno. Naravno. I koliko je nama bilo lepo ovih dva dana, isto bih volio sa ovim novcem ko bude dobio, da mu bude lepo bar neki deo života. Kako se zove? Studenac. Tako je, to je to. Stvar? Da, da. To je to.
ispod Studenca je kućica. Evo su naši. Gde? Ovde. Brzo, već su se parkirali, ajmo. Dobro, dobro. Evo ti ovde parking. Hvala puno. Hvala. Jeste! Dobar dan! Pazi, ćao, ćao. Pomeri se kao vamo, poštujem se ja ovamo. Izvinite, ste videli neku drugu ekipu? Niste? Ne, bele, plave, majice. Tamo, na kućici. Ja kapiram da smo drugi. Kažem, ovo je najromantičniji kraj jedne epizode avanture Srbije do sada. Samo mi je žao što ih znao da nas čekaju svi muškarci gore. Zlatibore, pitaj Taru, da li pamtiš ljubav staru? Zlatibore, pitaj Taru, da li pamtiš ljubav staru? Tara njemu odgovara, ne vraća se ljubav stara. Tara njemu odgovara, ne vraća se ljubav stara. Ajde, ako je iko sumnio da ne znam da pevam, sad su videli, ali bravo, svakam čas, dobro. Hvala, hvala. Sad su uverili u to. Da, sad su uverili u to, ali dobro. Vidi, svakam čas. Ja samo nešto bih hteo kažem dok izlaze kroz stene ovi naše kolege i vaše kolege, takmičari. Sale and Sale su pokazali fenomenalno znanje Srbije, fenomenalno znanje iz opšte kulture, iz matematike, iz geografije, iz književnosti, svaka vam čast. I ako bi nekom udrebali časovi plivanja, imam dva odmjena čega da primaračim. Sad znam da nisam znali da plivam. Obećavam ti koliko preko sutra u Obrenovac idemo u školu plivanja, to rešavamo. Jesi obećao? Obećavam. Evo ruka, snimit ćemo to. Evo pred kamerama. E, hvala. Eto. Dobro, nema lista. Pa, čao. Iskreno, meni je jako žao što nismo prvo mesto, jer bukvalno sve vreme nekako vodimo i nekako smo tog takmičarskog duha. I sad kad sam ih videla ovde da su već bili, ja sam bila u fazonu, ajde, možda nije ovo krajnja destinacija, kao možda ima još nešto. I on kao, ma ne, vidiš da je to kraj. Pisalo je, ja od adrenalina nisam ni to ni pročitala, ali je... Možda nismo mi pobedili, ali ljubav će pobediti. Bravo. Pa dobro, da se trka završava u Valjevu, sigurno bi prvi stigli. A ovako, verovatno poslednji. 24 km nazad. 24 km nazad smo... Vidjet ćemo. Omašili, Dana ne gubi nadu, ali... Imali smo prednost, međutim smo se izgubili još da radimo. Valjda nas je umor sustiga. Se spuštamo dole, a? Idemo dole da nađemo. Ajde. A gdje bi trebalo ali da neće? O, nikad se ne zna. Ali je lepo. Bravo, ljudi! Bravo, Beni! Bravo, Crveni! Bravo, Crveni! Bravo, Slavi! Bravo!
Kako je lep, pogledaj mi oči. Kako si lep, devojčica. Devojčica. Ajde. Hvala vam. Opa. Ćao. Ćes. E, hvala. Evo su. Snimni u sredinu. Ko čeka, taj dočeka. Dočeka, dočeka. Hvala. Čestitamo, bravo. Hvala vam. Čestitamo. Jeste se odmorili? Bravo. Jeste se odmorili? Čestitamo. Zvolite na tamo. Čestitamo. Bravo. Bravo. Dobro, bravo. Bravo. Nemojte gledati ograde, molim vas. Što bi rekla Dajana, ne možemo da ispravimo krive Drine. Tako je. Mi smo go ispravili. Dobro, svaka vam čast još jednom. I vama. I vama. Takođe svima. Ajmo ruke onda, šta ćemo? Ajmo. Ajmo. Avantura. Srbija! Žurali smo, bili smo umorni. U suštini smo mogli da pitamo nekog pored mostića, nekog mešanja. Apsolutno, da stanemo. Oni su i tekako stali i pitali dok smo mi žurili, ja što je brzo to i kusao. Tako da, sve dođe na naplatu, kažem. Tako da, eto, u suštini, eto, to se izdešavalo. Ali, skroz ok. To su bile veoma dve dobre ekipe, znači i crveni i plavi. Svako je imao neke svoje mudrosti i sposobnosti. Čestitamo svima, bilo je sjajno. Mi smo imali svoje kvalitete, ali jednostavno, što se kaže, viša sila. Zaslužna bi bila svačija pobjeda. Baš tako. Ovo je bilo najluđe do sad. Do sad najluđa avantura. Izvini samo sekund. Da, na početku je bilo veselo, sad samo veslo. Neko smo bili na konju, sada smo samo na vodi. Sad smo u ladnoj vodi, što se kaže. Sad smo u ladnoj vodi. Dobro, vas dvojica. Ja sam na tronu. Zašto je pobedio? Pobedio sam konačno u avanturi. Bravo, čestitamo. Toliko je tamo lepo, toliko je nama teško. Naš je red za večeru. Naš je red za večeru. Ja se radujem da platite večeru večeras. Ništa alkohol, ništa ono skakanje u vodu, ponoćno kupanje na Drini. Sve ono što se sinoć radio, ništa. Zdrava hrana, zdrava hrana teretana. I još tam je žao što je kraj emisije. Nekako hoću kraj još. Snimanja, kraj snimanja, da. Baš su bili interesantni. Dajte još tragova. Tragovi, zadaci, cijela ova organizacija, ideja je sjajna. Tako da svaka čast za produkciju. Zaista predivno druženje, odlična ekipa i želela bih da apelujem da imamo više ovakvih emisija. Znači, ovo je nešto što je avanturistički i obrazovnog karaktera. Spojili smo kulturu, tradiciju, spojili smo avanturu, lepo druženje, sjajan provod, a takođe i uradili jedno lepo dobro delo i pomogli drugim ljudima da, ako mogu, da reše svoje probleme. Kada neko možeš da pomogneš, ako me najviše treba, taj osjećaj nema cenu. Mogu da kažem i za sve ostale ekipe i svoje kolege i prijatelje koji su fantastični i celu organizaciju svega ovoga, mi smo pobednici. Svi mi pomažemo neko. Samo smo danas ispalo da smo mi prvi stigli samo tu, ništa više. I da sad odlučujemo kome ćemo novac da putimo, ništa. Tako je. Dragi moji avanturisti, došli smo do samog kraja ove epizode. Čestitam vam na borbenosti, na želji za pobedom, na želji za humanošću. Čestitamo i plavoj ekipi koja je bila na samo nekoliko koraka ovde ovim putem kad se prođe, onda više nije nekoliko koraka, ali bili ste sjajne. Borile ste se, bili ste prave lavice. Hvala. Jelena, Stevan, crveni moji, bili smo zabavni, nasmijani, pozitivni, pravi takmičari, možda čak i najlepši, ne znam, to neki su ljudi rekli iz kraja, ja samo to razim. Ali, drugo mesto ipak, srebro koje sije kao zlato. Tako je. Apsolutno. Dobro, sad je ovih 5 minuta Duletovih, mislim, ajde, ajde. Čestitam i moji beloj ekipi, čestitam vam. Vi ste pokazali izvrsno znanje geografije, istorije, svoje zemlje, svaka vam čast. Hvala. Osvojili ste 200.000 dinara, kome poklenjate 200.000 dinara? Organizaciji Budi human. Lepo, svaka čast. To je zato što... Svaka čast.
Mislim, svi znate kako glasi naš slogan. Znamo. Humanost na delu. Kroz Srbiju delu! Počne! Upravo tamo vas i čeka sledeći trag, na visini. Stena. Dobro. Sad razmišljajte. Ajde, ajde. Loznica. Što Loznica? Pa, ajde, vodimo na tu stranu. Sombor. Sombor? Nije. Nije. Kragujevac. Kragujevac, možda, ali nije. To nije zatvor. Tvorza? Zatvor. Mislim da je ovo ciljano napravljeno da mi poslednje stignemo. Suprotna ekipa ga je potplatila. Radi za crvene. I on je dobio mito od crvenih isto. Ajmo bre, brzo. Izvinite, može pomoć, molim vas. Dobar ben. Nije ništa teško. Hoćemo za Sremsku Mitrovicu. Jeste li samo odjedan potpisalo? Ništa ona ne sluša, pa i ja. Evo je naša zastava. Gde? Evo desno. Pa nisu oni puno ispred nas. Nisu. Morate da mi odgovorite na tri pitanja tačno da biste dobili kovertu. Kako Tanju javlja? Ja te volim. Jel znate možda gde je ovo? Ja mislim kad uđemo u grad da vi pitate neko. Stigli smo, idemo. Tražimo zastavu, ali tako? Ovamo. Ne, možda imamo šanse.